Uzmem renta kar, uvek B6. Uvek. B6? Da. Poštovani gledalci, gledate Diesel podcast, ja sam Đomla, a moj današnji gost je neverovatni Vuk Mob. Hvala Vuče što si pored svih obaveza odvojio vremena, pored ovih silnih nastupa i svega. Ne, vidi, nekako sam našao malo vremena. Našao, znači sad si, jel pozi, u ovo doba, ovo kako je krenula korona, tebi je sve eksplodiralo, ti radiš i po 4-5 nastupa. Tako je, tako, 5 dana dnevno radimo, to je 5 dana u nedelju. 5 dana dnevno. 5 dana dnevno, evo, krenuo sam s lapsusima. Popij malo. Ne, moram. Tek ja da otvorim. Moram. Shvatio si, o čemu se ovde radi, ajde živa, brate. Živa, brate. Shvatio si da ovde pretežno pričamo o automobilima, malo ćemo pričati i o tvojim stvarima i ono sve, ovde nisu bitne ti spoljni faktori, bitni su automobili. I tebe sam pozvao zbog one objave. Objava je bila BMW trojka, poređenje sa, je li tako trojka BMW? Tako je. Sa Porscheom Panamerom. Tako. Koji je imao jedan opštini teksa, da to verovatno ne možemo ni da nađemo. Nisam ni tražio, ja to pamtim, ako su čuli, dođe pričano o tome, ti si rekao može. Tako je. Da uvedem ovako, o čemu se radi? U vrhuncu neke svoje slave karijere si se pohvalio na javnim, na socijalnim mrežama kako si kupio novi auto. Tako je. I ljudi su te osudili kako si slepac, kako te nije sramota da ne glumiš nešto, da si uzeo auto od samo 9.500 €. Tako je. I to se šerovalo. Da. Vređali te. Da. Ponižavali te. Da. Nazivali lažovom, klošarom. Kao da si Hitler, a ne? Znaš, to da uvede malo ljude. Znači, pazi, ja pamtim to. Znači, to ja nisam vidio samo kod tebe, to je šerovano. Vidi ga klošar, glumac, razumeš, o auto od samo 9.500 €. I onda je prošlo neko vreme, ti si napravio kuću, ovo sve, i sad si rekao, sad je vreme da uzem auto. I uzeo si Porschea Panameru si tako uzeo. Tako je. I onda si napravio te desike poređenje i objasnio si celu situaciju. Tako je. Ajde pričaj mi malo, šta je s ljudima, zašto se to desilo? Mislim, kako je, koja je to trojka bila? Ti kupuješ auto koji ti se sviđa, ne znaš ništa, ali... Normalno, a, ja... Znaš koji je, dizel ili benzina? Dizel 2009. godište. 2009. godište, tad si u tom momentu rešio da kupiš auto, koliko se sećam, pričali smo, da ideš malo na more, kabrio je bio, da se zezaš ovo, ono. Brate, šta je problem? Ti si razmišljao tada? Pa znaš kako, ja mislim da to nije do auta, jednostavno živimo u takvom okruženju gde ljudi preći ti oprostiti ubistvo nego neki uspeh. To je tako bilo i to jednostavno takav je balkanski narod. Sve možemo da oprostimo svima, ali uspeh kad znamo da neko ima nešto više od nas, ne možeš da ga voliš, jednostavno tebi u krvi da ga mrziš, da mu odmah nađeš zamerku, ma šta on, ma on ovo, ma on ono. Mislim, to je neko moje mišljenje i neki moj zaključak, jer se ja borim sa tim već godinama unazad, već 6-7 godina se ja borim sa vetrenjačama, konstantno prozivanje, vređanje, koje kakve priče o meni, gde sam ono više, u jednom trenutku sam došao i rekao, dokle bre, brate, a dokle bre, izbacim auto, kupim auto. Da. I pohvališ se. Pohvalim se kao ja ovo mog grada. Da. Još si skroman bio. Kupio auto. I oni vređaju. Kupio autić za leto, skinem krov. Znaš ono, skineš krov, osjetiš vetar u kosi. Da, u kosi. Ti, dobro. Ali znaš, to je taj neki moment, trenutak koji uhvatiš, pustiš muziku kao ovo je plod mog grada. Zbog ovog crnčić, zbog ovog grada. Nebitno je koliko to košta. Možda košta 1000 €, 10.000, 100.000 €. 500 dinara. Tako je. Ali sam... Zaradio sam. Sam neki ponos koji sam ja osjetio u tom trenutku kao, ovo je moje. Ali čoveče, I onda se pojavi Panamera i bravo Vuče. Šta je? To nije normalno. Ne znam. Mi kao Balkanci ćemo uvijek biti... Moram zapalim jedno, nisam zapalim, prvi put u emisiji, vrate. Mi kao Balkanci ćemo uvijek biti enigma za ceo svet, čini mi se. Ne samo za nas, nego za ceo svet. Jednostavno smo čudan narod, nenormalan narod. Ja sećam, kad sam izbacio tog BMW-a, bila je priča kako te nije sramota, kao ovamo se priča da uzimaš po 5-10.000 € po nastupu, a kupuješ auto od 9.500-10.000 €, kao koga ti lažeš da ti imaš, koga lažeš da zarađuješ, indijancu, klošaru, ovo ono. E onda, mislim, ja sam neko koga
materijalne stvari u životu stvarno nikada nisu zanimale. Kunem, nikad. Meni je bitno da ja imam 5-6 piva uveče, da jedem, da mi je porodica sita i ja mogu mirno da spavam. To je to što ja sve želim u životu. A dobro, što se onda žališ kad jedeš u Meku? Ma, brate, ovo sad što me Marko navuku, nikad više. Stvarno izbjegam Mek, stvarno ga izbjegam. Sad me uništio. Dobro, nego reci ti meni ovako. Panamera. Panamera. Bož. Dugo je kod tebe i kažeš još će dugo biti, toliko si oduševljena. Biće. To je tako dobar auto, ima Audijev motor, mm-hmm. 3000 ovaj, kubika. Dizel isto. Dizel, malo troši, daj Bože da dosegne 8 litara, da troši 9, da ono ako ga mm-hmm. džibrim da ga mm-hmm. uništim. Brate, auto polovi. Kao jahta, da, ne čuje se, pale se odma, jedan kvar nisam imao. Da, to je vrhunski. Zvuk unutra, prvo interijer savršen, drugo mm-hmm. zvuk kad pojačaš one zvučnike, sad ja ne znam da li ovaj prednene ugrađivo šta je zvučnik ima da baš puca. Kad si uzeo, kad smo se sreli, kad sam rekao koje godište, kad si rekao evo brate, ne znam. Pa te znam. Kaka si car. Pa te znam. Ja sam i ovo sad naučio na pamet da ima 3000 kubika. Zbog emisije. Zbog da bi nešto kao rekao. Da. A ovaj, i sada, kako se zove, šta si još menjao, šta ti je još zanimljivo bilo od automobila što si u životu imao? Imao sam dobru peticu, Aikulu. Bio je, sad ćete reći, 2010. godište, čini mi se. Ja, crna beše bila? Crna bila. Lepa, baš se sijala. Imala je drugače štopanjke. Neku M opremu, nije M paket, nego imala neku M opremu i imala je, to sam prvi put vidio u autu, mislim, u svom, da mi na šofer šajbni vidim tamo kao hologram koliko mm-hmm. brzo ide vam u to. Head-up display se jasno da to zove. Da. Ne, tvoja je bila, stvarno je bila pojava, sjećam se i štopaljki, baš se nešto posebno sijala, baš jeste, je bila ono, baš je bila upadljiva i lepe felne i sve, sjećam se to. Jeste, mamo mi je slupa onda. Neke živa i zdrava. A kada smo se, a gledaj, moram da ti kažem jednu stvar, klinci smo bili, što kaže naš brat Marko Moreno, mi smo stari prvi prijatelji tako iz muzike. Je, tako i je. Mnogo se dugo znamo pre svih ovih ono i glupih i lepih priča. Tako je. Mogu da ti kažem, kad smo mi bili onako mladi, klinci, što se kaže što smo se borili, ti si imao lep auto, ti si imao Passata B6, jel tako? Tako je. To je, brate, znaš šta je, gledaj, ti si u našoj društvu, što se kaže, to je bila, znaš šta je bio, sad je B6 super auto da ga uzmeš, znaš? Da. A mi se znamo, preko 10 godina ti si B6 vozio, čovječe, kao klinac. Kakav auto, a? Bruka. Šta je to tada bilo? Znamo, ono kad se vozimo s tobom, znaš, što je meni uvijek bilo kod Volkswagena, ono plavo što sve, ono drugačije, ono sve, još kad si klinac, to mi je bilo ono haos. Ne vidi, ozbiljan auto. I dan danas je ozbiljan auto. Ja kad idem na put Bosna, radim Bosna, Hrvatska, pošto neću dinam svojim autom, otku znam, neko će ga izgrebe, uzmem renta kar, uvek B6. Uvek. B6? Da. Baš ciljano idem na taj auto jer je kao lađa, brate, sedneš, ide, ne osjetiš ga, ne osjetiš put. Ovo, još jedan, da se držimo još malo one početne teme, pa ćemo prećemo malo i na muziku, voleo bi kad si već tu, ajde, nema veze. Ali ovako, tvoje razmišljanje je bilo, okej, sad mi ide jače nego ikada, najzad u životu. Ajde da napravim kuću. Pazi, i pokazao si je u emisijama, nije da si krio, i baš te briga, razumiješ to tvoje. Normal. Pokazao si je. I ovaj, nisi prvo kupio auto, nego si prvo napravio veliku kuću pa uzeo. A još nešto, sad si malo skroman, na tom parkingu ima još automobila. Da, sad imam Range Rovera, imam BMW-a peticu, imam BMW-a trojku i Porsche Panamera. Porsche Panamera. Koji ti je omiljeni od tih automobila? Porsche. A rekao si doćete Range Rovera da zamenite za, to je u suštini, to nije tvoj, to je kao porodični, ali je vaš. Ma mislim, tu je. Da, hoćete da uzmete novijeg. Da. Dobar je Range, dugo je ko Ćaleta, a? Da. Ne, on neće se odvojiti od njega, on je vezan za njega, on voli te velike automobile, tako da on neće za sad uopšte da ga dira. Imali smo neku kombinaciju da uzmemo ovaj novi Range. Uh-huh. Da damo ovaj i doplatimo tipa nešto sitno, stvarno smešno, 4-5 hiljada uh-huh. i da uzmemo novi Range. U što volim kad dolaze gosti, kad što im sitno bio Biker Baja, isto njemu ono 1800 eura, ništa, razumeš, sad smo digli malo na viši nivo, sa 4-5 hiljada više. To znači da je dobra emisija. Dobre, da. Znaš, jesmo prošlog meseca imali Bajkera Baja,
Paju koji je ono imao izjavu 1800 €, šta je to, brate? Ništa. Da, da, da. Sad, i sad smo, vidite kako napreduje emisija. Normalno, normalno. 4-5 soma, ništa, doplatimo ništa, ali Ćale nije uzeo, zato što je odan svom rejtu. Da, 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 voli ono Grandžu. Onaj zasečeni, a? Ja bi da se on prode, mnogo troši, brate, troši. To je benzinac neki, jel da? Ja bih rekao da je benzinac. Mislim da jeste, mislim, evo. Ne znam, ne, ali lep je. Lep je. Sija se, beo je, ali onaj stariji. Jeste, stariji. Meni smete, ja hoću ovaj novi da uzmem, on mi je nekako naš sofisticiraniji, brži, moderniji. Da, ali moram ti priznati da pored vile, pored bazena, lepše izgleda ovaj stariji. Retro, matori. I, ajde završimo sa automobilima. Sljedeći auto, koji je cilj? Lamborghini. Koji? Ili Jeep, ili onaj običan Lamborghini, ali hoće da mi se vrati. Samo da je Lambo. Da je Lambo, to mi je želja. Pa tako mi je isto bila i želja Porsche. Ista da. Priča je bila s Porscheom. Ja sam mislio, ja sam vozio Porsche, a sad ću ti reći, vozio sam Porsche 911 kad sam imao 19 ili 20 godina. Naš ono, klinac vozi Porsche, šta ti Porsche, šta ovo, šta ono. Međutim, silom prilike, moj otac ima prijatelje i onda sam ja na Banovom brdu, prošao sam Požeškom, slagaću te, sad će da me osude ljudi zbog tega. 180-190 sam prošao kroz Požešku, tamo ti je, to ti je mala ulica. Da. I kad prođeš tako brzo, to je, mislim, 180 jezivo izgleda i na autoputu, kamoli kad prođeš takvom nekom ulicom, javili su mu, on je momentalno sutradan dao Porsche, čak čovjek nije imao da mu plati, nego mu je, dođem ti, nema veze, daćeš pare. Samo skloni ovo iz tereza. Skloni ovo, neću da sahranjujem sine, jer sam stvarno bio tad u gasu, znaš ono, vozim kroz crveno ovo, ono, znaš ono, mladost, ludost, alkohol, krenula malo muzika. Ali dobro, gledali smo po TV-u, sad si fini. Sad sam bolji, sad sam mnogo bolji. Ali te razumem za ta vrata, ono, parking je sve puni, pa ti ne mogu više vrata ovako da se otvore. Mora ovako, znaš da bi se provukao. Da, upravo si. Sad jedno, sve te razumem, sve te kapiram, razumem. Znači, nije parking mali, ali je mnogo vozila. Tako je, da. E, pazi sad jedno zanimljivo pitanje. Pazi, pratim ja to sve, razumeš, pratim svakoga i tebe, naravno, kao mog druga, ali ovo nisi dobio pitanje nikada. Moje lično mišljenje je da je tebi, kako sad da sročim ovo? Da ti jako bilo teško da napraviš ovu priču u muzici, jer je toliko predrasuda prema tebi bilo, da mislim da ni prema jednom priznatom izvođaču nije bilo predrasuda kao prema tebi. Prvo to tvoje ponašanje, to da počnemo od 180 kroz Požešku, bogati tata, ti bezobrazan, bahat, pijan, pravi probleme i taj tvoj koji su nazivali ženskim vokalom. Tako je. I ovaj... Protiv mene je bilo sve. Sve, baš sve. Ja, ako ćemo realno da gledamo u procentaži, ja sam imao 0,01% šanse. Istina. Da uspem bilo čemu. Istina. Istina. Jer jednostavno samim tim, prvi taj korak, imaš malo mučnije roditelje, ti si tatin, mami, sin, kraj priče. Ovaj, i šta se sad te kažem, jako je, ne znam da li ikome bilo teže nego tebi. Mislim da nije. Na ovim prostorima i ovo ono. Mislim da nije. Ali moramo sada da pomenemo MF Beat. Naravno. Marka Morena. Naravno. Celu ekipu. Na Davida. Davideo. Davideo. Koji su tu stalno bili uz tebe, zato što su te poznavali. Pa, kolevka moje karijere je zapravo ljuljana od strane mene, Marka i Davida. A reci mi jednu stvar. Kako su oni mogli uopšte, pored toliko osuđivanja i minusa za njihov posao, da ostanu pored tebe? Pa to je drugarstvo. E, to je tako? To više nije, sad je to bratstvo, sad je to na nekom nivou. Jer gledaj, opet, ti si, tebe uporno niko nije hteo da prizna. A oni su ljudi prosperirali, dizali svoj nivo, a opet si bio tu. Znači, to je stvarno pravo drugarstvo da posle toliko godina nije puklo, jer su realno zbog tebe imali minus. Da, veliki. Znači, ono kao Vuk Mob, brate, kakav Vuk Mob, ona je ovo ono. Da. A niko nije kapirao da si ti u stvari naš Lil Wayne, a? Da. Kasno ime. A reci mi, jesi bio bezobrazan, jesi se svetio? Nisam. Zašto? Pa, znaš, ono... Mislim, svetio, ne kažem svetio,
Nego si posle i ti bio oštar na rečima prema onima koji su bili bezobrazni. Ma, brate, ja sam oštar na rečima prema kako svima. Kako god da okreneš. Ne, kako, prema svima sam oštar na rečima, takav sam ja dlake na jeziku, nemam šta, mislim, to kažem. Gomilu puta mi se obilo o glavu, gomilu puta mi je i u karijeri to, toliko mi se obilo o glavu da ja sam mogu da radim sa mnogo jakim imenima sa naše estrade, čak i sa možda strane estrade, samo eto moj stav, moj bezobrazluk i moje to, znaš, ne možeš ti kako ti hoćeš, nego kako ja hoću. Da. I ne može drugačije. Mhm. Ili možemo kompromis, ili kako ja hoću. Kako ti hoćeš, to ne može da se desi samo za tri života. Mm-hmm. Nisam navikao da imam autoritet, nisam navikao da imam gazdu i onda, znaš, nisam se sa mnogim ljudima slagao zbog toga, ali hvala Bogu, znaš kako ono, kako idu godine, tako ide iskustvo i čovjek se menja. Hteo, ne hteo, čovjek uči iz dana u dan. Ja sam mislio da sam ja najpametnija osoba na svetu. Mm-hmm. Ja sam mislio to da... To si par puta izjavio isto. Da, ja sam mislio da ne postoji pametnija osoba sa naše estrade od mene, da su oni... Ja sam čak vređu ljude sa naše estrade. Javno odem u IDJ, odem vamo tamo levo desno, kao ma daj svi su oni debili indijanci, piše mi se bolje, usta. Da. I zdravo doviđenja. Da, ti znaš bolje od njih. Tako je. Ne bi postojali da nije tebe. Tako je. Znaš ono, klasičan bezobrazluk, zato što te pojede te malo i ta slava i odjednom taj nagli priliv novca. Pa, to teško. Sve te pojede. Teško je ostati normalan i na zemlji. Te nije lako uopšte. Debre, ja sam bio, ja sam zastranio u jednom trenutku previše. E sad, opet s druge strane, hvala Bogu i te godine, jednostavno, život kako te vodi levo, desno, drž, ne daj, jednostavno sam shvatio da sam jako glup, da ja ne da nisam pametan, kao, no, ja sam jako glup i ja učim iz dana u dan. Ja svakim danom učim, ranije dođem u prostoriju, ne znam gdje, družimo se vamo tamo, ja sam tu da držim govore. Mm-hmm. E sad sam ja onaj koji sluša, ja dođem i ćutim i slušam šta drugi pričaju. Od svakog upijem kao sunđer. To sam primetio, šta? To sam primetio da si kako? To promenio. Koliko, sve se jednostavno, kao osoba sam se dosta promenio, valjda, opet, bio sam i kurvar, bio sam i ovo, bio sam i ono, znaš ono, stvarno blud i nemoral je bio u mom životu, nikad se nisam drogirao, mada opet, znaš i sam, svi su ubeđeni, čak i sad će biti u komentarima, šta ti nisi, sad si drogiran, gledaj kako se ponaša, verovatno i sad drogiran. Tako da su to predrasude koje će mu uvek, verovatno, zauvek pratiti da sam narkoman, ja se hvala Bogu, stvarno u životu nikad nisam drogirao, a što se tiče toga, stvarno sam naučio da učim. Naučio sam sebe da moram da učim i da uopšte nisam pametan. Od svakoga ko mislim da ima nešto pametno da kaže, gledam kako se ponaša, gledam kako gestikulaciju tela, tonom koji govori sve i samo kupim, od svakoga uzmem ovo i nekako gradim sebe kao bolju ličnost, gde više neće moje reči govoriti, nego ću pustiti da moje dela govore za mene. Mm-hmm. Ja ću samo da sednem, da budem tih, a moja dela, moja karijera i moj život kako ide i kako, u kom pravcu se sad kreće, će govoriti za sebe kao što govori. Eto, bio sam, znam da ne voliš da pričaš ali eto, bio sam, na primjer... Ne volim, nego rekao, nije nam to sada toliko bitno, kažeš, šta, sad smo krenuli, završili smo sa automobilima, pretrčali smo jer smo tu bili zbog one situacije, da, same da pokažemo, kada naiđe. Još jednom kažem, kada naiđe 5 minuta u životu, iskoristi ih pametno, napravi krov nad glavom, doći će automobili, točkovi se troše, ali uvijek moraš da dođeš negdje lepo da spavaš, razumeš, da ne bude kiše i to sve, zato smo tako počeli. A kaži slobodno, hoći vjerojatno kažeš za zadrugu i to sve. Na primjer, ja sam ušao tamo. I tu su te razapeli, a? Ja sam, pa ne, znaš kako, samim tim kad sam ušao, bilo je kao, pukla moja karijera, ušao u reality. Ja sam, dobro, ajde, nebitno, okej, okay, kako god, nek ljudi misle šta misle, ja na dan kad sam ulazio i izbacio pesmu, evo već ima 16 miliona pregleda, tako toliko o tome što puca bilo šta. Mm-hmm. Ali opet, naš ono, dušmani kao dušmani sve će iskoristiti protiv tebe. Druga stvar, ja sam ušao tamo kao sinonim za blud, nemoral i kurvarluk. Mm-hmm. Svi su rekli i svi su ono, svačije mišljenje je bilo, ući će unutra, ima verenecu koja je trudna, ima da je vara, ima da se obruka. Ja sam ušao tamo, 4 mjeseca sam proveo, 122 dana sam proveo tamo, nisam pogrešno pogledao neku drugu devojku. Ni kroz flirt, ni kroz bilo šta. Tu sam zapravo dokazao mnogim nevernim tomama koliko sam se promenio i to je ono što sam ti malo pre rekao, što moje dela pričaju za mene.
Ja ću samo da dođem, da budem to što jesam, izaći ću, a vi iz toga izvucite ono najbolje i najgore. Sad razapeli su me zbog Kije i cele priče. Kije, naš ono, Kije ima o te fanove, ono, to nisu fanovi, to su satanisti, to su sektaši. Dobro, nemoj sad to, dobro, ajmo na pozitivu. Nemoj ljubite me. Gang. Ajmo ovako. U neku ruku si sve to počeo sa muzikom kao po uzorom na Lil Wayne-a. U neku tako ruku, je li tako? Znači, ti si... Znaš, sad si me podsjetio kad kažeš, kada slušaš nekoga, kada postoješ, ti gledaš i gestikulaciju, ono, ti su u jednom momentu totalno imao ono kao Lil Wayne ceo. Da. Imaš sada, jel postoji sada na svetskom nivou svetski izvođač koji ti je sada uzor? Ne. Ne? A zašto? Pa ne. Znam ja zašto, nego da čuju oni. Pa iskreno da ti ga... Zato što sam tad kopirao nekoga. Aha. I uvek sam se ugledao na nekoga. Sad se ne ugledam nikoga. Sad je muzika ja. Onda nisam dobro postavio pitanje. Jel te neko fascinira sada na svetskoj sceni? Naravno, postoje ljudi. Ajde da čujem. Dva izvođača. Pa otkud znam. Vikend mi je tu. Vikend, dobro. Onda... Dobro, tu je, on je starija škola, tu klinci ne slušaju Rick Ross, 50 Cent. Znaš, ima tu ljudi. Od ove novije generacije, slabo ko slabo ih pravo da ti kažem slušam. Možda oni 6ix9ine, volim ga jer je troll maksimalni. ubio je, on vuk moba. On ko da je kopirao tebe, jel da? Vidi, on ide protiv svih, ali brate, znaš, lakše ići protiv svih kad imaš 23-40 miliona u... Ali gledaj, ali ima šta i da kaže. Ima. Odgovori. Odgovori. Nek pričaju šta hoće. Odgovori svakome. Znači, pre neki dan sam gledao intervju, kad je rekao, kao, ja sam pička, razumeš, znači, imam obezbeđenje. Evo, Pop Smoke išao bez obezbeđenja. I sad je naveo još par njih. Ljudi, nemoj me zajebavate. Tako je. Evo, oni su face, pa gde su? Tako je. Ubijeni. Tako je. Takav je... Da, ali vidi, bezobrazan je i bezobrazan je s razlogom. Mnogo je bezobrazan. Ali to je, koliko god je bezobrazan, to mu doprinosi poslu. Ma jeste, sve, jeste. Najgledaniji live na Instagramu od kad Instagram postoji. Reci, lik je oborio rekord, legenda. Dobro, ali pretero je isto, razumeš, znači. Ma, vrate, ja bi da imam toliko miliona. Ja bi nastavio s onim od ranije. I ajmo za kraj, da ne bi opet ušli, ne daj Bože, u negativu. Nikada. Daj nam nešto novo, šta izlazi? Vidi, ovih dana sam toliko produktivan, nikad u životu nisam bio produktivniji nego sad, valjda zato što svestan sam, dolazi beba, želim. Znaš, nekako više ne razmišljam samo o sebi, tu je žena, tu je dete. Menjaju se nekako... Sad već potencijalni hit ne donosi samo tebi, nego... Malo šira priča, tako da je kompleksnija stvar sada. I mnogo sam više fokusiran na muziku. Ranije nisam toliko bio, ono, odradim jednu pesmu, mjesec, dva, tri i bolim ovo. Sad već sam 4 pesme snimio, imam u planu da snimim još, ako da te ne lažem, u narednih 2 mjeseca snimit ću bar još 7, 8, 9. Sigurno. Tako da sam baš aktivan, možda izbacim album, krenut ću sa singlovima normalno, ali ako skupim dobrih kvalitetnih 7-8 pesama, možda bude i album. Udaram prvi album. I ta prva koju planiraš da izbaciš, u kom je gasu? Aranžbanski? Komercijala. A bi mogao jedan drill da uradiš, a? Ti? Mene to toliko i ne privlači. Ne privlači te drill, a? Ne privlači me, volim da slušam, ali ne vidim sebe u tome. Opet naša publika ne pije to toliko. Nije ni bitno, ali bi tebi leglo. Možda i pijem. U stvari možda i uradim, nikad se ne znam. Nikad, znaš, uvijek ja mogu da, na primjer, Slavija, eto, pesma koja je više trep, na početku ima tamburicu, kao da je kafanska pesma. Dobro, uvijek ubaciš ti malo toga, razumeš, znači, ono, baš je dobro. Biće. U svakom slučaju, znači, ništa, hvala ti na ovom odgovoru koji ne znači ništa što se tiče budućih znanja i sprit, ništa nisi. Izlazi Roze, pesma se zove Roze. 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 Lepo, vrati. Čekaš ćerku? Da. Neke sa srećom, brate. Hvala, brate. Drugari, to bi bio Vuk Mob, ovo može sad dugo, nego se plašim da produžim, opet će početi da dira neke ljude, onda će da ispadne frka, ovde smo zbog automobila i svega toga, znači ono, ej, puno ti hvala, jedan smo drugari, ali ipak previše si popularan za ovako jednu malu emisiju, koja će biti najveća. Radit ćemo nastavke. Važi. Laku noć, lepo spavajte kada legnete, pa se vidimo sljedeće subote. Ćao. Peace!